Na Mokrinskom Varoškom trgu večeras je priređena završna svečanost manifestacije Dan Raše Popova. U rodnom mestu pesnika, pripovedača, novinara, glumca, scenariste, eseiste, tog večnog dečakara doznalog uma, brižno čuvaju Rašino nasleđe. Danas, 26. juna, baš u Mokrinu je rođen Raša Popov. On je jedan poznati pesnik, kako u našem selu, tako i u celoj državi. Raša Popov je bio pesnik i pisac dečijih pesama, knjiga. Znali su se dugo, dobro, radili su zajedno čuvene fazone i fore, učili jedan od drugoga. Otuda se Pero Zubac, ovogodišnji dobitnik priznanja za izuzetan doprinos u stvaralaštvu za decu, a koje nose ime Raše Popova, posebno raduje susretu sa Mokrinom. Ali kad se u jedno takvo malo mesto rode, Miroslav Antić i Raša Popova. Enciklopedijski umovi, to je. Ja ne znam šta oni nisu znali. A onda šta je čovjek mogu od njih da nauči, ja. Ako mogu oni mi kada vide, njima bi sigurno bilo drago što je njihov drug, posle Jeršumovića, najvećeg našeg pesnika za decu, dobio ovu nagradu. Prisećanje na Rašu Popova, prisećanje je na detinjstvo, na dete u nama, ali i na prave vrednosti kojima nas je učio. Mi smo pre svega Rašini učenici, Rašini naslednici i onda je divno čudo što su ljudi u Mokrinu shvatili da je to zapravo vrednost, jer u nipodaštavanju svega, što se zove potrošačka korpa ili materializam, mi smo shvatili da su ovo jedine stvari koje opstaju. Da je video taj šarmantni šešir i čuo svoju pesmu, Raša bi sigurno bio zadovoljan. Happy birthday to you! Ne turaj prst u struju! Moraš da se brineš da nam ne pogineš! A baš kao Rašin šešir, šešir bez dna pun mašte, nizali su se dečiji osmesi i stihovi. Junak našeg detinjstva, Raša pronalazač i maštar, okupio je neke nove klince.